Ovo pevam back vokale. Pevat ćemo ono što ste s Karleušom snimili, ja ću da budem Karleuša. Hoćeš li? Hoću. Delici se, noća skrivala, znam, negde si uživala. Kad god došla, dobro došla mi je, jedno za drugom, mi smo stvoreni. Ja odavno nikog ne ljubim i spreman sam sve da izgubim. Kad god došla, dobro došla mi je, jedno za drugom, mi smo stvoreni. Podsjeti me, šta to beše ljubav, ima za te. Moramo da vežbam, ne. Ali pretelo si, ja ne pijem tako. Morate malo da kada mi rekao, očeš ti otpijem sad nešto uživo? Rekao, ajde. I onda je krenula i ne mogu sada. Kraljica, bajke. Vežba ćemo. Doma da su vežba, to mora da bude. Ali pa znaš što je bio da se snima da je to rekao. Dođi, dođi. To mora da bude ovaj, ovaj koncept, dođi. Tu. Ovako, znaš, kad pevamo, znaš, onda ovako, a onda jedno drugom leđa. Znaš, ne, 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 da se krebešti. Nego ona, znaš, onda kao leđa, znaš, ono. Da, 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 da. Da. Znaš, to, to. Taj rad. Pa onda ovo. Se raspevamo. Ajde, evo ti. Da se raspevamo. Sestra Miro, ja sam mislio što ti već profesionalac. Pa, ne bi to te stvari. Treba se mislio bi si bija stvarno za Bogu. Znači koji se već da bi si. Da se raspevam. Dobro. Moramo, moramo preduzeti. Ne, hoćemo gitaru. Ovo je... Nije mi dobro. Možda ne zbog barat gitar. Žuta. Nije mi dobro. Nije mi dobro.